A šef operativne Beogradske policije Dušan Mitić, koji je među prvima ušao na imanje Jovanjica posle privođenja Predraga Koluvije, početkom godine je poligrafski ispitivan zajedno sa načelnikom odeljenja za borbu protiv droga Beogradske policije Slobodanom Milenkovićem. I prema tvrdnjama naših izvora, izvora N1, poligrafsko ispitivanje je pokazalo i da Mitić i Milenković govore istinu. O slučaju Jovanjica u nastavku Novog dana razgovaram sa potpredsjednikom Narodne stranke Miroslavom Aleksićem. Dobro jutro i dobrodošli na televiziju N1. Dobro jutro i hvala vam na pozivu. Ovdje imamo nekoliko sad tema, nekoliko novih stvari. Naprimjer, za Dušana Mitića i za njegovo poligrafsko testiranje kao da se nije znalo. Ona nije bila u prvom planu kao poligrafsko testiranje i davanje izjave Slobodana Milenkovića. Pa nije očigledno da je vršen pritisak od samog početka na njih, s tim što je u tom prvom trenutku tema bio Slobodan Milenković kao šef tog odeljenja, ali očigledno da nije on jedini poligrafski testiran i zapravo to je bio prvi moment kada je izvršen snažni, zapravo pokušano da se izvrši snažan pritisak na policajce koji su čitav ovaj slučaj otkrili, sproveli i čitavu ovu akciju. I zaista nevjerovatno zvuči da danas u Srbiji režimski tabloidi daju više prostora, zapravo više veruju Predragu Koluviji nego policajcima koji su zapravo heroji, koji su odradili jedan veliki posao. To nije slučaj samo sa tabloidima, vi ste mogli da čujete i predsjednika države koji umjesto da pohvali policajce koji su taj posao odradili, da ih predloži za neka priznanja i nagrade, dovodi se u pitanje šta su oni zapravo radili, priča se o nekim naučno-fantastičnim pričama, ispada da zapravo to tamo na kraju je bio jedan dobar projekat, državni projekat, da tamo nije ni bilo marihuane. Mislim, zaista nevjerovatne stvari se dešavaju. To samo govori o tome da nema nikakve dileme da je sam vrh države upleten u čitavu ovu situaciju i da je sada strategija da praktično Predrag Koluvija tokom iznošenja svoje odbrane i saslušanja bude neko ko će na neki način govoriti ono što se od njega traži. Sa druge strane, sinhronizowana medijska akcija napada i pritiska na policajci i tužilaštvo, sve sa ciljem da bi se tema skrenula, da bi se stvorio privid da zapravo to tamo i nije bilo toliko strašno kao što jeste. Dakle, na osnovu toga vi tvrdite da je sad cilj da se zapravo napadnu policajci koji su otkrili ovaj slučaj, ali samo da ostanemo na ovome. Dakle, Dušan Mitić je poslednje vreme na naslovnim stranama tabloida. Na najstrašniji način se piše o njemu, ali policajci ne mogu da daju izjave. On ne može da da izjavu za medije da se odbrani bez dozvole Ministarstva unutrašnjih poslova. Koliko je to opasno? Smeju li tabloidi to da rade bez dozvole države? To jest, da li rade bez dozvole države? Pa naravno da ne rade. Ovi tabloidi koji o tome pišu su pod direktnom kontrolom države. Dakle, pogledajte kako se odvija ova situacija. Urednik Informera najavljuje na Pinku šta će govoriti predsjednik države na svojoj konferenciji. Dakle, to je jedan veliki plan. Od prvog momenta kada je Jovanjica otkrivena, krenulo se sa prikrivanjem od strane režimskih tabloida, od strane države i to je trajalo dobrih 13 dana. Kada je sve to puklo, kada se nije moglo sakriti, jer se radi o najvećoj plantaži u Evropi gde je nađeno 4 tone marihuane, 65.000 biljaka i tako dalje, onda su oni krenuli da govore o tome, eto, policija je uradila dobar posao i tako dalje. E sada, kada kreću procesi, kada se saznaju mnogi drugi detalji, kada se sazne da su to bili umešani funkcioneri i BIA, i policije, i VOA, i ljudi iz državnih struktura, i bliski Srpskoj naprednoj stranci, onda se sada pokušava da se kroz ovaj sudski postupak praktično ponovo zamene teze i da se priča o nečemu drugome i da sad Koluvija ispadne dobrotvor umjesto čoveka koji je proizvodio drogu na svom imanju. I sada jeste upravo njihova strategija, strategija odbrane, a odbranu predvodi Đukanović Vladimir, dakle čovek koji je u ovom trenutku, pored toga što je visoki funkcioner Srpske napredne stranke i što je lični prijatelj porodice Vučić, čovek je i predsednik odbora za pravosuđe Narodne skupštine, čovek treba da bude u Visokom savetu sudstva i on kao takav sada brani Predraga Koluviju, pa to je direktna poruka vlasti. I šta sada žele? Očigledno da je strategija da se napadnu policajci i da se napadne tužilac svim raspoloživim sredstvima. Da, ali čuli smo i to da tužilac vas koristi da dokaže ono što ne može da se dokaže. Pa, dakle, to je zapravo sve to što smo mogli da čujemo u ova dva dana.
je zapravo njihova strategija koja se tiče zamene teza. I vi ako ste mogli da čujete šta je govorio Predrag Oluvija tokom prethodna dva dana, zapravo to su neke neverovatne stvari. Prvo, on je rekao da je njegovo hapšenje i slučaj Jovanjica udar na državu i pokušaj dezavuisanja službi bezbednosti, pa je zatim rekao... Kakve veze ima on i hapšenje i državna bezbednost? Pa ja mislim da to vrlo jasno govori o čemu se radi i ko zapravo stoji za svega ovoga i za čitave te proizvodnje. Jer on čovek govori kao portparol vlasti, kao kada slušate funkcionere Srpske napredne stranke koji dođu na jutarnji program Pinka. On koristi iste rečenice koje koristi predsednik države, da je to napad na državu i da je to napad na službe bezbednosti zato što je neko odradio svoj posao i uhapsio proizvođače marihuane. Čovek dalje govori da je uhapšen zbog toga što su ga posećivali političari, da je to političko hapšenje. Govori... Diplomate. Govori o tome da je uhapšen zato što se posvađao sa Amerikancima koji su hteli da kupe Jovanjicu, da je hteo da udruži, ne znam, najveće proizvođače industrijske konoplje u Evropi, suprotstavi se Amerikancima, da je kidnapovan tog dana, da nije uhapšen. Dakle, samo još nije rekao da su ga uzeli vanzemaljci i da je Vatikan umešan u ovaj slučaj. Zapravo, prosto neverovatne stvari koje čovek govori, sve sa ciljem da bi se... krenula pažnja na potpuno neke druge stvari, ali ja ali sam potpuno siguran... Ali ajde da ovo objasnimo, on govori još nešto. Kaže, zanimljivo je da je broj značke koji su mi podvalili o vlasništvu komšije školskog druga Miroslava Aleksića. To je jako interesantno da sam prihvatio da lažno svedočim protiv Andreja. Rekli bi mi da je on dao značku jer radi u kovnici novca, istakao je Koluvija. Naša Jelena Zorić se odavno bavi slučajem Jovanjica, tako da čitam sad iz njenog... teksta, ovaj citat. Pa to je još jedan neverovatan spin. Dakle, taj policajac iz Trstenika je čovek s kojim ja nikad u životu nisam popio kafu. Nikad nisam razmenio dve rečenice. Ja sam bio predsednik opštine, ja njega znam, on je moj poznanik. Niti smo školski drugovi, niti smo komšije. Živim u istom gradu, to je jedino što nas vezuje. I taj broj značke koja je falsifikovan, ako sam dobro shvatio, je moglo da bude od bilo kog policajca u ovoj zemlji. Desilo se da je to on. To što sada oni žele da od toga naprave neku temu je takođe strategija advokata odbrane i tu nema apsolutno nikakve dileme. Zapravo, to što on sada pominje Andreja Vučića, pominje Zvonka Veselinovića, Vulina, Babića, Batu Gašića kao šefa BIA, pa to samo govori da je policija imala nekakva saznanja. I ako su ga to pitali, pitali su ga zbog nekih saznanja, pa zašto ga nisu pitali za akademika Kostića, zašto ga nisu pitali, ne znam, za profesora Todorovića, nego su ga baš pitali za Andreja Vučića, Zvonka Veselinovića i ostale. Sa druge strane, ti policajci su, kao što ste rekli, prošli poligrafska ispitivanja u januaru mesecu, i to baš onda, kada je na Pinku predsednik Republike Srbije poručivao da su oni njegov brat spremni da idu na poligraf oko Jovanjice. Još uvijek nisu otišli. I ja pozivam sada i njih, pošto vidim da režimski tabloidi danas prozivaju policajce, neka sada odu na poligraf Vučići, Andrej Aleksandar, neka ode ministar Vulin, Zoran Babić i svi oni koji su obilazili imanje Jovanjice, ali ne na Vulinov poligraf, nego na neki nezavisan teren. Pa da vidimo ko zapravo govori istinu. Policajci su to već odradili. Oni su završili s poligrafom. Ajmo da vidimo sad ovi drugi koji se upiru i sve snage da u ovom trenutku zaštite Predraga Koluviju sa ciljem da Koluvija ne progovori. I to je čitava strategija. Koluvija sada svojim iskazom želi da sačuva one koji su iznad njega i koji su koordinirali sa ovom akcijom i koji su verovatno i njegovi šefovi, a sa druge strane oni njemu garantuju da će ovaj sudski proces da prođe bezbedno po njega i da će on u nekom momentu biti oslobođen. Identičan slučaj kao i sa slučajem Šarića. Sjetite se tada napada na generala Milovića kao generala Papaju i tako dalje. Sad se takav napad vrši na policajce ovde. I ovo je sve već viđena stvar. I nema nikakve dileme. Ako Vladimir Đukanović u isto trenutku brani čoveka koji je optužen za najveću proizvodnju marihuane u istoriji Srbije, istovremeno zastupa i brata predsednika države Andreja Vučića u sporu protiv mene za uvredu časti, pa ja mislim da je tu apsolutno sve jasno, da je cela država sada stala na stranu zaštite Koluvije da bi se sprečilo da se dalje sazna ono što će se saznati. A šta znači samo za kraj? Samo za kraj, dakle, kada predsednik Srbije poruči da ćemo se veoma iznenaditi kad saznamo uskoro sa kim je zapravo razgovarao Koluvije?
Pa ja to ne znam, očigledno da predsednik države kao Deda Mraz pre svaku novu godinu najavljuje nešto novo. Ako se setite, prošle godine je vezano za Jovanjicu najavio da su tu bili umešani zaista pripadnici BIA, ne znam, VOA i UKP-a ili ko već. Sad najavljuje da ćemo se iznenaditi, ali ja nisam čuo ni jednog trenutka da je predsednik Republike pohvalio policajce, da je rekao nešto loše za Koluviju, zato što očigledno da Predrag Koluvija je bio neko ko je bio vrlo podržavan od strane Srpske napredne stranke, odlazio u njihove prostorije, držao njih predavanje zdravoj hrani, predsednika je vodio po svetu u svojim delegacijama, dobio je kredite, obilazili su i manje najviši funkcioneri Srpske napredne stranke, to sve govori da je Predrag Koluvija očigledno pripreman za novog ministra poljoprivrede u ovoj vladi i možda bi to i bio da se nije dogodilo sve što se ovo dogodilo. Dakle, tu nema dileme. Dakle, taj odnos je potpuno jasan. Sada samo rade na kontroli štete i žele da se ne dođe do kraja. Ali, boga mi, kako se odvijaju stvari, ovo što ja mogu videti, čini mi se da kako vreme odmiče, sve smo bliži punoj istini. Ako se sjetite sada kako su mene napadali kada sam pomenuo Andreja Vučića, to je bilo strašno. A evo sad smo došli do toga da sami tabloidi i sam Koluvija govore o Andreju Vučiću, ali govore onako kako to njima odgovara, kao što je rekao da je kidnapovan na autoputu, a zaboravljaju da kažu da on od momenta kad je zaustavljen na autoputu pa dok je uhapšen noću 12 sati je prošao ceo jedan dan kada je on mogao normalno da se kreće, razgovara telefonom, svi su telefoni bili kod njega i tako dalje. Dakle, da, tako i to, tako ta priča i počela. Sećamo se, vama najlepše hvala što ste bili gost. Hvala i vama na pozivu. I što smo govorili o slučaju Jovanjice. Ostanite uz nas.